Ćao svima, ja sam Srki 456 i ljudi danas igramo Minecraft preživljavanje preko kompjutera, ljudi kreću. Znači, tu smo. U Minecraftu, what the fuck. Sad ću ja to da pauziram, znači, pauzirat ću. I ljudi, znači, Minecraft krećemo na kompjuteru. Kao što vidite, snimam preko telefona Facecam, znači, to će mi se jako sviđati, what the fuck. Idemo vamo, znači, ne vidite vi, ali vidjet ćete u klipu, znači kad bude izbačen na YouTube, ovako spojimo, znači pravio temelj neki za kuću, znači kak je telje jebote pata. Ne kaže telje, obože mi se. I znači ljudi, ovaj temelj ćemo da završimo skoro. Znači da bude gotovo za kakav bak, konju leti, brate. Boži. I znači ovdje ćemo temelj da završimo skoro. Kaki je, brate, kuća će da bude super! Od kamena, what the fuck. Idemo, znači, bit će GTA Srbije na mom kanalu, znači, ljudi. Gledajte moje klipove. Idemo vamo, znači, tu kopamo malo. Treba mi kamena za temeljac. Pa ćemo vidjeti dalje od čega će da bude kuća, možda od drveta, kamena, nešto tako. Prošla mi je kuća bila od kamena, znači to je od drveta, kako kamena, bre, ja sam je normalan, brate. Opa, brate, kako greši. Znači, bit će GTA San Andreasa na mom kanalu. Lulu. Evo me, znači, tu je temelj skoro gotov. Brate, boži, brate. Treba mi kamena što više. Znači ljudi, kao što vidite ja snimam, rekao sam vam, Facecam preko telefona i to je dobro. Znači nemam kameru, zato telefonom, ali da snimamo, rekao, znači tako i tako. Znači kopamo ovdje to da se izađe tako, znači kamena 6. Ljudi, znači završili smo temelj, znači to je to što se tiče temelja i znači idemo dalje. Znači klip će malo biti kraći, ali dobro je bitno. I znači, da li imam još kamena dovoljno? Nemam kamena dovoljno, vidim za temelj, tako da još jedna strana. What the fuck? Ljudi, znači, vidite i sami da ja radim puno posla ovdje. Znači, Minecraftom. Prvi mi je put da ga igram, what the fuck. Znači, nije mi prvi, šalim se bre. Eto, malo sam odlučio da snimam preko mog kompa. Brate. What the fuck, what the fuck? Izlazi brzo. Za malo skeleton ljudi da nas ćapi. Vi ga niste vidjeli. Ali ćete ga vidjeti. Znači, zato što ja snimam preko... Rekao sam 100 puta sam ja budala neka. Evo, znači temelj je gotov. Ljudi, ovdje ću završiti klip. Znači, završili smo temelj što se tiče naše kućice. Buba, čaku, tati, akati, čukalu, tati, tawatati. Ljudi, to bi bilo to, znači. Znači, ciao!